Dobro jutro ljudi, dobrodošli u 13. epizodu našeg Wimbledonskog druženja. Vidim da sam juče izazvao pometnju svojim lapsusom u pitanju. Da, izgovorio sam Roland Garrosa, a mislio Wimbledona, ali vidim da se većina vas i snašla i da ste odgovorili Vera Zvonarijeva. Da, ona je u Šarapovu jedina Ruskinja koja je u 21. veku igrala finale Wimbledona, a danas za vas imam jedno pitanje u vezi sa Rodgerom Federerom. Mislim da je to prikladno s obzirom na to da je Švajcarac potencijalno juče odigrao možda i poslednji meč na Wimbledonu. A pitanje glasi, Federer je osvojio 8 titula na Wimbledonu. Koliko različitih protivnika je pobedio u finalima? Evo sad sam sebi zapisao pitanje da bih predupredio neki lapsus. Snijem rano ujutro ove klipove, verujte da nekad nije lako i takve stvari se dese, prosto ne mogu da verujem da nisam u sekundi čuo sebe šta sam rekao i ispravio se. No, da se bacimo mi na analizu onoga što smo videli u četvrtfinalima. Ajmo ovako. Pobjeda Novaka Đokovića nad Martinom Fučovićem. Bilo je 6-3, 6-4 i 6-4. I bio je to meč u kojem je Đoković i return bio ključni udarac. U dosadašnjem toku turnira Fučović je imao 39% nevraćenih servisa, a u duelu sa Đokovićem to je bilo samo 21% i videli ste negde početkom drugog seta da ni jedan servis winner, niti as nije imao Fučović i bilo je jasno da kada se po takvim uslovima igra meč da su Đokovićeve šanse mnogo, mnogo veće. Vetar je bio važan faktor u svim mečevima juče, tako i u duelu Đokovića i Fučovića. Novak obično ne voli vetar, nije ga voleo ni juče. I on je obično nivelišući faktor kada duva do duše znatno jače nego što je to bio slučaj juče. Dakle, znači da se izjednače kvaliteti protivnika i to obično ide na štetu onoga ko je kvalitetniji i ko je favorit. Tako nije bilo sada, zbog toga što je Novak više u stanju da igra sa spinom i on je neko ko, kada je na vrhuncu svojih moći i sposobnosti i samopouzdanja, voli da hvata loptu u penjanju, da napada i da igra agresivno, ali Novak lakše može da se prilagodi takvim uslovima od Fučovića koji dosta zavisi od svojih ravnih udaraca i igre i onda smo videli da Novak nije previše rizikovao, već je više čekao da Fučović napravi grešku. Bilo je tu nekih blagih štucanja, recimo od 5-0 do 5-3 u prvom setu je Novak dozvolio. Međutim, nije tu bilo neke preterane drame. Setimo se drugog seta sa Karacevom na Australian Openu, kada je Karacev od dva brejka za ostatka došao u situaciju, imao brejk loptu i da izjednači na 5-5. Fučović u gemu u kojem je trebalo da vrati drugi brejk je uzao samo jedan poen, tako da tu nije bilo previše drame. U nekim situacijama je podsjećao taj duel na onaj sa Garinom iz četvrtog kola, s tim što je i treći set sada ipak bio komplikovaniji, da je Đoković spasavao u drugom gemu nakon što je u prvom napravio break ništa 40, posle i još jednu break loptu, zatim sredinom seta je imao Fučović još jednu break loptu i Novak je uglavnom u tim situacijama odigravao odlično. Servis vineri su bili od ništa 40 na prva dva poena, zatim su bile dobijene i neke duge razmene. Na onoj jedinoj break lopti sredinom drugog seta je Đoković dva puta spustio forehand u samu liniju i izazvao grešku Fučovića, tako da bilo je dosta pozitivnih znakova. Drop shotovi takođe idu Đokoviću odlično na ovom turniru, ali ono što mu ne ide jeste ta kombinacija drop shot lob. Nekada je Novak tvrdoglav sa time, videli smo i u Parizu da to nije uvek davalo najbolje rezultate. Sada su i Fučović i on nekoliko puta pokušavali lobove i uglavnom to nije uspevalo. Sećate se da sam govorio o tome da bi trebalo možda na drugačiji način voditi statistiku o break loptama i mislim da je ilustrativan primjer ovo što se događalo Đokoviću. Juče statistika kaže da je on imao 4 od 14 osvojenih break lopti i to jeste tačno, ali mislim da je mnogo bolji pokazatelj to ukoliko gemova je neko imao break loptu i koliko je breakova napravio. U tom slučaju Đoković ima 4 od 7, što znači da u nekim gemovima nije iskoristio neke break lopte, ali je nastavio da vrši pritisak ili prosto u početku stvorio više šansi i uspeo da napravi break. I samim tim, 7 neiskorišćenih break lopte iz krajnje statistike zapravo nemaju nikakvu važnost kada se ocenjuje meč. Jedino je početkom drugog seta Novak imao 0 od 4 u jednom gemu, zato se i taj set malo odužio, ali je Đoković slično, kažem, kao i duelu sa Garinom,
na 4-4 napravio ključni brejk i to tako što je dočekao greške Fučovića. Nije ovo bio savršen Novakov meč, ponovo servis nije bio na onom nivou na kojem bi on želeo da bude, ni procenat prvog servisa nije bio posebno visok i mislim za duel sa Šapovalovom da će morati da podigne svoj nivo igre i malo je nezgodno što smo eto već u polufinalu, a da zapravo ne znamo da Novak nije morao i sebe da izvuče ni blizu 100%, rekao bih. Ako Šapovalov bude na visini zadatka, siguran sam da će to morati Novak da učini za meč sa Kanađaninom i vidjet ćemo kako će onda to izgledati. I ja sam pitao Novaka to i na prethodnoj konferenciji za medije i sada je na engleskom dobio isto pitanje, to da li misli da mu treba mečeva, on odgovara ne, naprotiv, ne mečeva, nego prosto da je imao neki malo jači test u dosadašnjem toku turnira. On je rekao ne, naprotiv, eto imao sam to i na Roland Garrosu i mentalno i fizički mi prija da dobijam u tri seta, ne treba mi nikakav poseban izazov. Nadajmo se da je tako, u prilog mu svakako ide iskustvo u duelu sa Šapovalovom, ali o tome ćemo govoriti sutra. Hubert Hurkač je savladao Rodžera Federera u tri seta, što je za mnoge neočekivano. Lično nije mi iznenađenje toliko pobjeda Hurkača koliko način na koji je do nje došlo, ali bilo je važno za Huberta da odigra miran meč, to jest da ne dozvoli da ga pojede atmosfera i navijanje koje je za Federera ponovo bilo veliko. I Hubert je uradio većinu onih stvari koje je trebalo da uradi da bi pobedio i uz blagu Federerovu pomoć je to i uspeo. U najavi meča spomenuo sam drugi servis i koliko će Federer imati više problema u odnosu na meč sa Sonegom, jer Hurkač ima i drugačiji pokret servira sa mnogo više rotacije i preciznije, što se i videlo. Hubert je osvojio 56% poena na svoj drugi servis, osvojio i neke veoma važne poene. Tokom velikog dela taj brejk drugog seta nije ga služio prvi servis, ali je uspevao da osvaja i te poene, tako da je to možda bila i ključna stavka. Ono gde je Hubert neočekivano oduševio jesu neki napadi iz kontre. Njegovo kretanje teško nekako smestiti u šablone, jer u jednom poenu deluje kao da nije stigao neku loptu koju je mogao da stigne, a onda tako uspe ili da stigne neku loptu ili da van balansa odigra neki izvanredan udarac. Videli smo stvarno nekoliko vrhunskih passing shotova, svakako se izdvaja onaj prvi poen u taj breaku drugog seta, mada i Roger naravno tu mogao bolje, ali to je nekako cela tema ovog meča. Hurkač je igrao odlično, a Roger je mogao bolje. Ono što sam najavio kao pozitivan znak iz trećeg seta sa Sonegom, rad nogu Federera, očigledno da to nije bila najava boljih dana, jer se ponovo Roger mučio sa tajmingom, što je posledično onda imalo i probleme sa forehandom kroz veliki deo meča, ali tenis je tako neobičan sport gde se bukvalno u sekundi može da se promeni cela situacija i Roger je realno na promeni strana u taj breaku trebalo da vodi 5-1. On je gubio 4-2. Izgubio je dva poena tako što je imao čiste drive voleje posle odličnih prvih servisa, on to ne greši. Onda na poenu u kojem je gubio 3-2 je izradio savršeno poen i trebalo samo da prebaci loptu na voleju, što njemu apsolutno nije nikakav problem, u tom trenutku se okliznuo. Treba naravno odati priznanje Hurkaču koji nije ustuknuo, na 4-3 odigra onaj neverovatan backhand i to je u stvari dobar šlagvor za priču o njegovom backhandu koji po mišljenju mnogih i po mišljenju njegovog trenera Craiga Boyntona podsjeća na backhand Andy'a Murraya i stvarno jeste tako i mislim da je u nekom trenutku meča možda Roger previše forsirao Hubertov backhand nadajući se da će sa te strane doći neke greške, međutim Hurkač je uglavnom bivao čvrst. Bilo je nekih situacija kad ga je ono ophrvala nervoza, recimo početkom drugog seta odservirao je duplu grešku na break lopti, olako je i poklonio te break lopte, ali generalno jedan vrlo čvrst i solidan meč za Hurkača. Ovaj treći set 6-0, tu je već potpuno pustio ruku, Federerov tonus je pao, verovatno znajući da će teško doći do preokreta. I eto, tek drugi put u karijeri je zapravo Federer izgubio set sa 6-0, prethodni put mu se to dogodilo na Roland Garrosu 2008. u finalu, kada ga je Nadal pobedio sa 6-1, 6-3
i 6-0. Hurkač je jedan veoma, što je moj pokojni deda govorio, blag momak. I takav utisak sam imao od našeg prvog intervjua koji je bio na ATP kupu 2020. godine. Jedan od retkih sagovornika koji je poranio na intervju. I ja sam bio radio neki drugi intervju, on dečko je, ono, uopšte mu to nije smetalo. Nekada u takvim situacijama zna čovjek da detektuje onu skrivenu ljutnju kod igrača, čak i ako im se izvinite, međutim, kod njega toga uopšte nije bilo. Kolega Tomaš mi je pričao kako jednom prilikom kada on nije mogao da otputuje na Wimbledon, onda se Hurkač snimao sam svojim telefonom i slao izjave za poljsku televiziju. Dakle, veoma je dopadljiv momak i van terena i nije neko koji je u centru pažnje medija, što jednim delom ima veze i sa time što najveći broj novinara koji pokriva, ne najveći, ali veliki broj novinara koji iz nedelju u nedelju pokriva ATP tur je ipak su to zapadni mediji, ali verujem da od ove titule u Majamiju ipak ima malo više pažnje, uprkos onoj nesrećnoj konferenciji u Monte Carlo, ali to je neka sasvim druga priča. Pričao sam o tome jednom u Wish & Go, pa koga zanima može da potraži. Velika, velika stvar za njega jeste to što nije nestrpljiv, dakle napreduje korak po korak i ono što sam isticao mnogo puta, veoma je važno imati kontinuitet tima. On od Indian Wellsa radi sa Craigom Boyntonom, čovekom koji je radio uglavnom sa američkim teniserima, sa Courierom najpoznatijim, zatim i sa Fishom, sa Isnerom, sa Querijem i u tim igračima se mogu naći i dobri delovi Hurkačove igre i Boynton je uspeo da mu pomogne, da mu poveže igru, da poboljšaju return i da ga naprave kompletnim igračem. Zabluda je da je Hubert samo napadač, naprotiv, on je dečko koji može i tekako dobro da odigra i na šljaci, što apsolutno nije pokazao ove sezone gde je vezao 6 poraza, ali to je više bio mamurluk posle titule u Majamiju. I mislim da je neko sa kime treba ozbiljno računati u budućnosti. Na travi se očigledno odlično snalazi, u korist ide i njegova veoma brza tranzicija ka mreži i sada je osvajao dosta poena na mreži. Mada sam očekivao i češće tu da ga vidim, ali očigledno nije bilo potrebe. Preostala su nam još 2 četvrtfinalna para da analiziramo. Šapovalov, Hačanov, moram da priznam da nisam pogledao većinu tog meča, zato što je i Novak igrao simultano, pa je to prirodno bio fokus, ali otprilike se odvijalo onako kako sam očekivao. Dakle, da Šapovalov pobedi, a da ne bude nimalo jednostavan meč. I Denis je i posle meča rekao da radi na tome da ne bude previše divlji, dakle da ne mora on uvek da bude taj koji će ići po vinere, diktirati poene, biti agresivan i da je pokušavao to da uradi, dakle da nađe balans između agresivnosti i toga da samo ostaje u poenu. Međutim, na 1-2 u setu je video da je vrag odneo šalu i da mora da odigra onako kako mu instinkt nalaže i kroz četvrti set je projezdio 6-1, tada je Hačanov malo i fizički pao i onda je, čini mi se, u stvari on je to potvrdio na konferenciji za medije, Šapovalovu izuzetno koristilo ono iskustvo koje sam ispominjao u najavi iz 5. seta sa Karenjom Bustom na US Openu. To je meč koji je izgubio, sada je pobedio i pokazao je stvarno da je čvrst, da može da ostane i čvrst mentalno, jer sredinom 5. seta propustio je ništa 40, posle neke break lopte, onda u tom gemu na 4-4, koji je Denis nazvao svojim najluđim u karijeri, je imao zicer forehandom na break lopti i to je promašio. Ali je uspeo da ostane miran i da dočeka neke greške Hačanova i da onda rutinski odservira za meč, što verujte, u toj situaciji nije ni malo lako. Stvarno nije ni malo lako i zasluženo Denisovo prvo Grand Slam polufinale. Pričat ćemo naravno u najavi meča sa Đokovićem kako bi on tu mogao da naškodi. Lično sam priželjkivao da Hačanov bude Đokovićev protivnik, jer uprkos tome što Karen, za razliku od Šapovalova, ima u CV-u pobedu nad Novakom, Šapovalov je neko ko može da izbije Đokoviću reket iz ruke i komu generalno manje leži, pod uslovom da igra na nivou svog potencijala, što znamo da nije uvek slučaj, ali svakako mislim da bi Hačanov bio bolje rešenje.
Matteo Berrettini je uspeo da dođe do polufinala na jedan način koji će mu možda biti i koristan pred meč sa Hurkačom. Dosta je oscilirao, napravio čak 26 grešaka forehandom. Mada kada se nekako, kada se pogleda meč kao celina, vidimo da je Berrettini 2 od 4 seta zapravo dobio rutinski, da Oželija Sim nije imao ni šansu. To su prvi i četvrti set. Međutim, ono gde se meč lomio jeste treći set i tada je Oželija Sim na 1-1 u setu imao 15-40 u ranoj fazi trećeg seta. I sećate se u prošlom klipu, u najavi sam govorio koliko je važan servis u telo za Berrettinija kada ga ne ide prvi servis. Upravo je na taj način spasao jedno od te dve break lopte snažnim servisom u telo, bio je to drugi servis. Onda drugi put je pogodio prvi servis i momentalno napao i izvukao se. Ali svejedno, taj break koji je napravio bio je, ono što kažu u futbolu, against the run of play. Nekako je delovalo da Oželija Sim je čvršći, da je preimućstvo na njegovoj strani, stabilizovao je, bio i servis. Na 5-5 je imao neku polu priliku gde je veoma lag backhand poslao u mrežu i onda pravo ni od kuda, i to je u stvari ono što se često dešava na travi, pravo ni od kuda Berrettini pravi break, nekako brzo se sve izdešavalo, na 15 oba Oželija Sim dupla greška, onda jedan nesavršen napad koji Berrettini koristi za odličan passing shot i eto, očas posla, gotov set. Mučio je Berrettini Oželija Sima slajsom, što je ono što smo najavili. Ono što je za mene bilo iznenađenje jeste da kada se ulazilo u duge razmene, što do duše nije bilo toliko često, da Oželija Sim nije imao preimućstvo toliko, bili su uglavnom izjednačeni i važne poene neke je uzeo Felix, neke Mateo. I kada je već poveo sa 2-1 sa tako lošijom igrom, bilo je jasno da Berrettini će u četvrtom setu da se podigne. Tu je do izražaja došlo i iskustvo i to što već neko vreme igra na tako visokom nivou. I eto, Berrettini u svom drugom Grand Slam polufinalu, posle US Opena 2019. godine, samo sada u to polufinale ulazi kao favorit, kao čovjek od kojeg se očekuje da bude tu, a ne kao iznenađenje. Mislim da za razliku od ženskih četvrtfinala, da su muška opravdala očekivanja i da smo gledali uglavnom stvarno izuzetno dobre mečeve. Da se osvrnemo i na ženska polufinala koja nas očekuje danas. Žao mi je što se kostur tako postavio da ne gledamo kontraste stilova. Igraju prvo Barty i Kerber, koje na mnoge načine igraju slično. Barty jeste za nijansu agresivnije, ali Kerber, to smo već govorili, itekako ume da napadne iz kontre i moram da priznam da nekako navijam za Nemicu, da joj ovo bude možda čak i Labudova pesma da osvoji jedan Grand Slam i dva puta. Mislim da svakako ima igru za Wimbledon, moraće da, što je mislim dokazali na ovom turniru, dokazali i u prošlosti, moraće da nastavi konstantno da servira. Mislim da je to jedan od ključnih uslova da bi natrala Barty da se unervozi. Australijanka je pokazala kroz ovaj turnir da je sklona nervozi, ali je sklona i da dobro odgovori na tu nervozu. Tako da vidjet ćemo, očekujem dosta dugih poena, nadmudrivanja slajsova, promjena inicijative na nivou setova. Tako da očekujem da će svakako biti znatno zanimljiviji meč za gledanje od ovog drugog u kojem se sastaju Pliškova i Sabalenka. Tu će biti uglavnom kratke razmene. I Sabalenka i Pliškova nastoje da što pre preuzmu inicijativu u poenu i da što pre završavaju poene. Ako bude prosek razmena duži od 3 udarca, secite me gde sam najtanji. Nadam se samo da će biti uzbudljiviji i dramatičniji mečevi nego što je to bio slučaj u četvrtfinalima. E, i došli smo do samog kraja. Ponavljam pitanje, nadam se da ovaj put nisam napravio nikakvu grešku. Dakle, u 8 titula Rodgerovih na Wimbledonu, koliko različitih protivnika je pobedio u finalima? Tu čast da najviše puta izgubi od Federera imao je Andy Roddick, 3 puta. Ono finale 2009. godine zaista je morao da dobije, gde je vodio 1-0, imao 6-2 onda u taj breaku drugog seta. Nije ga ni to pokolebalo kad je izgubio u petom setu, imao 15-40, na kraju izgubio. Zaista jedan neverovatan meč. Posle njega to je Nadal, 2 puta gubio.
2006. i 2007. nakon što je konačno 2008. u onom meču koji mnogi smatraju najboljim svih vremena, prekinuo Rodžerovu dominaciju na Wimbledonu. Za prvu titulu svoju na terenima All England kluba Rodžer je dobio Filipusisa, 2012. Marija i konačno za svoju poslednju titulu za sad na Wimbledonu Marina Čilića. Dakle, tu je petorica različitih protivnika su bili u osam Rodžerovih pobeda. U finalima je druga priča, znamo da je, eto vidite, Novaka nijednom nije Rodžer dobio u finalu, sva tri finale izgubio. Jedini put kad ga je savladao na Wimbledonu bilo je 2012. godine u polufinalu. Ljudi, hvala vam na komentarima, vidim da pažljivo slušate i da ima ozbiljnih znalaca, slobodno šaljite svoje utiske, volim ja da pročitam i šta vi mislite i eto možda čak i neke prognoze da pošaljete i za ove današnje mečeve, ali i za muška polufinala o kojima ćemo naravno temeljnije govoriti u epizodi u petak ujutro. Veliki pozdrav!